Jovana Ljubisavljević je nedavno raskinula vezu sa Stefanom Karićem, a lepa misica je sada uhvaćena u društvu takođe bivšeg zadrugara i to Filipa Cara. Oni su uživali u jednom restoranu u centru Beograda. Car se trudio da ostavi dobar utisak na Jovanu i sve vreme ju je zasmejavao, a ona se je ikotala. Filip mi je pričao da mu se Jovana odavno sviđa, ali nije hteo ništa da pokuša sa njom jer je bilo u vezi sa njegovim drugarom Stefanom Karićem, ali kada je čuo da su raskinuli, rešio je da napravi prvi korak. Priča je izvor blizak reality zavodniku i otkriva kako je prošao njihov prvi ljubavni sastanak. Rekao mi je da je imao tremu. Do sada nije morao previše da se trudi oko devojaka, ali zna da je Jovana tvrd orah. Ona je, sa druge strane, bila opuštena, sve vreme se smela, ali je više pričala o poslu nego o emocijama. Filip je primetio da su ih mnogi gosti prepoznali i da su piljili u njih. Zato nije ni pokušao da je poljubi, mada je sve vreme delio komplimente i šakom i kapom. Posle 3 sata njih dvoje su napustili restoran. Svako je krenuo svojim putem, ali i dogovorili su se da se uskoro ponovo vide, kaže sagovornik. Jovana se pravdala da je Filip samo drug. Filip i ja smo otišli na ručak posle snimanja moje emisije. On je kvalitetan momak s kojim imam o čemu da pričam. Ne družimo se intenzivno, ali smo i u realitiju imali izvanredan odnos. Ovo je više bio poslovni sastanak, a ne ljubavni. Nisam raspoložena za to. Filip je super momak, ali ne dopada mi se. Da je suprotno, bila bih sa njim, rekla je misica.